Cene goriva na svetskim berzama i dalje rastu. Naš Bata Ilić istraživao je kako građaninama susedne zemlje koja je doskoro imala najjeftinije gorivo na sve to reaguju. Bato, dobro jutro. Kaži nam prvo kako je vreme u Leskovcu, a drugo pitanje je gde si to bio i šta si ti to sve saznao za nas? Kod tebe je već svanulo. Dobro jutro. Pozdrav, nije svanulo, nego sam lepo osvetljen. Dobro, bravo za snimatelja. Inače, temperatura ovde na ulazu u Grdeličku klisuru je 5 stepeni, oblačno je, mislim da se sprema i kiša i duva vetar. I tako da je idealni su to preduslovi da se prespava ovo jutro. Pa normalno, to se zna jer poskupuje svaku nedelju. Znači, nema računa ni da radimo, ni ništa, jer treba da poskuplje svaka... Znači, ako je poskuplja nafta, benzina, ono treba da poskuplje i taksi. Znači, nema računa ni da radimo s tim naftom, jer više se troši. Znači, u centar sedu, pa ne mi treba auto. Ali skupo. Skupo je samo, što da pravim? Gorivo je skupo, narod nema pare. Mi mora peške da odimo, što smo stari, a mladike se snajde. Verujem da ste shvatili, mi smo juče bili u Severnoj Makedoniji. Namerno nisam najavio ovu anketu kako bi videli gde smo bili, šta kako reaguju građani. A ono što mogu da kažem, Filipe, Marijana, Makedonci su do pre dva meseca imali najjeftinije gorivo u regionu. I čak građani juga Srbije, doduše ne iz Leskovca, ali Preševa, Bujanovca, Vranja, su jednom bar nedeljno ili u dve nedelje jednom išli u Severnu Makedoniju, napune rezervoare, kupe što im treba pa se vrate. Međutim, sada to verujem da možda samo se isplati građanima Preševa, jer u poslednja dva meseca konstantno svakog ponedeljka se u Severnoj Makedoniji koriguje cena goriva. U stvari, nisam čuo da je bila nekad jeftinija, uglavnom se povećava i to se svakog ponedeljka, recimo, benzin se poveća za 2 do 3 denara, dizel takođe 1,5 do 2 denara, tečni naftni gas isto poskupeo, a ono što je jako zanimljivo, ovi koji imaju novi automobili i koji imaju uređaje za metan, on je duplo skuplji sada nego recimo pre 2-2,5 meseca. U Severnoj Makedoniji metan košta 96 denara, to je negde 1,7 evra, što je iskreno čak duplo skuplje nego kod nas. E sad, gorivo jeste i dalje jeftinije nego u Srbiji. Benzin je negde skočio na 1,34, 1,35 evra. Dizel je prešao 1,25, a kažem do pre dva meseca dizel je u Makedoniji bio 1 evro, 1,02 ili 0,3. Tečni naftni gas je 0,77 evra, tako da je otprilike cena, ja mislim, ista kao i kod nas. I sad, ovo je samo deo... Ova anketa je samo deo kako građani Makedonije reaguju, ali mi smo juče proveli dan sa njima i vidjet će večeras naši gledalci u centralnim vestima čitavu reportažu o našoj poseti Severnoj Makedoniji i ono što je nas stvarno fasciniralo, mi se tamo uvek osjećamo kao kod kuće, jer su oni jako i gostoljubivi i spremni su uvek za razgovor i imaju fenomenalne odgovore na svako pitanje i imaju uvek rešenje i uglavnom sve krize oni prebrojaju kao i mi u šalu i smeh. Da, šta im drugo... Znači, 18 sati priča i Severne Makedonije. Dobro, da, šta im drugo preostaje? Bato, reci mi samo, pretpostavljam da gužvi na granici sa Makedonijom sada nema, nekako još rano, još nisu svi pošli u Grčku na more. Ne, nema gužve. Mi smo na Preševu prešli, na Preševo-Tabanovce, ali smo išli nešto i ka Prohoru da snimimo i ni tamo nema, ali mislim u ovo vreme, sad sredina februara, nikada i nisu bile gužve. Kad krene leto, ako sve bude kako treba, bit će veliki gužvi, sigurno. To sigurno, a Bato, s obzirom da si bio u Makedoniji, da li si možda tamo pronašao neku priču za obična, neobična mesta? Toga tamo garantima na pretek. Da, videćete u ponedeljak, da, priča iz Makedonije, iz jednog sela gde blizu Kumanova žive Srbi uglavnom i priča je o jednoj svetinji za koju mnogi ne znaju.
Lepo. Baš lepo. Hvala ti, Bato. Hvala, Bato. Veliki, veliki pozdrav.